Miris šarenih krofnica širio se platovom kulturno-obrazovnog centra. Peti dan manifestacije šiitskog kulturnog leta održan je u duhu tradicije igre, pesme i slatkiša. U kulturno-umetničkom programu učestvovala je po prvi put dečija folklorna grupa iz Gibarca sa spletom dečijih igara, dok su članovi Saveta za brigu o deci izveli predstavu Dedica koji ne zna da priča priču. Dečija folklorna grupa iz Gibarca postoji svega 6 mjeseci. Članovi su uzrasta od 2,5 godine pa do 11. Zaista moram da ih pohvalim, jer su deca bez obzira na godine i uzrast, svi igraju kao jednu i svi su jako složni. Ovo nam je danas 4. nastup. Predstavili smo se sa spletom dečijih igara. Nama je velika čast i zadovoljstvo što smo deo ove izuzetne manifestacije koju organizuje Savet za brigu o deci. Ovdje je uloženo mnogo truda i rada i moram da ih pohvalim zbog toga. Trebalo bi više ovakvih manifestacija da se organizuje u Šidu za decu, jer oni se na jednom mestu igraju, uče, plešu i zabavljaju i naravno stiču nova prijateljstva. Tako da se zahvaljujem još jednom ovom prilikom Savetu za brigu o deci na pozivu koji smo dobili da učestvujemo u ovom programu i nadam se našoj daljoj saradnji. Već 2. godinu za redom udruženja žena iz šiitske opštine peku krofnice za najmlađe. Ove godine to su radile žene iz Bikića, Ilinaca i Višnjićeva. A mi smo uvek ovde na kulturnom letu, uopšte šiitskom kulturnom letu, a već evo kad 2. godinu smo sa decom na etno danu kada pečemo krofne. Pa meni je jako zadovoljstvo prvo što učestvujemo u takvom nešto, zato što deca su nam rado sveta i oni se jako raduju i upravo sa krofnama ih posjećamo na bake, kada su stvarno serinski kolači i sada oni neko pravi, neko ne pravi. I upravo mi jako to puno znači što će oni sada sami mese testo, da im pokažemo kako se to radi i veliko moje zadovoljstvo i kad vidimo tu decu veselu, radosnu, da su sa puno osmeha, znači to nam je još veća radost što im tak, na taj način mi uzvraćamo da ih nasmejemo. Žene iz udruženja žena ujedno su učile decu kako se mesi testo, čime su oni bili oduševljeni. Hoćeš mi reći šta praviš od testa? Sad ću nabaviti nekom ptičiću. Jel ti je zanimljivo? Da. Ja sam napravio pticu. Kaži mi šta praviš to od testa? Platenice. Da li je teško? Ne. A da li si nekad mesila do sad? Da. Mi pravimo platenicu. Jel teško praviti platenicu? Nama nije. Da li vas je neko učio to da radite? Da, baba i mama. Andvedu. A sa čim praviš? U okviru programa bio je i kviz za bake i deke, u kome su bake pobedile. Na samom kraju večeri zaigralo se Užičko kolo. Večeras će se održati šarenilo pod maskama i sa tim se zatvara dečije kulturno leto.